to i znate da su nam Turci tu od sinoć. Oni bukvalno pritiskaju, trebali su da otputuju, ostali su, pokušavaju da nas nagovore da prodamo Daudu. Pitanje je za trenera da li će igrati sa dva ili sa jednim špicem. Ako igra sa jednim špicem, mislim da nam je jedan suvišan u ovoj varijanti. To je moje lično mišljenje i stojim iza svojih reči uvek kao što sam i ranije stajao i možda mi je mana ta iskrenost koja se možda nekada zloupotrebi ili se ne zloupotrebi. Ja kao sportski direktor ću savjetovati klubu da ga proda ako nastavimo da igramo sa jednim špicem. Ako igramo sa dva špica, ja bih zadržao Daudu. Mislim da je Dauda odličan igrač. Mislim da je malo na meti kritike nekada i neopravdano, nekada opravdano i ja ga sam kritikujem kad mislim da ne pruža ono što treba, ali mislim da ima izvanredan kvalitet i da on nama može mnogo da pomogne i da je to igrač koji zaslužuje da nosi zvezdin dres. Kažem, ako igramo sa dva špica, ja Daudu ne bih pustio nikada. Ako igramo sa jednim, mislim da nam je jedan višak.